prošla je kroz pakao. Nakon sukoba sa Denise Dame, Ana Spasojević i Miki Đurić su se usamili u dvorištu, pa mu je Ana ispričala kakva im je bila veza njoj i njenom bivšem dečku koji je bio dosta mlađi od nje. Tamo kad sam radila kafići, tu sam ga upoznala, rekla je Ana, pa je otkrila kolika je zapravo razlika između njih dvoje. Mi smo posle dva dana započeli vezu. Mnogo je bio ljubomoran, ali mu nisam davala povoda da bude ljubomoran. Sve mu je smetalo, rekla je, pa nastavila. Nije bio siguran u sebe zato što je dete. Ja sam 94. On je 5 godina mlađi, dodala je Spasojevićeva. Zadnja tuča kad je bila, baš je bilo pakleno. On je mene udario, pa sam uhvatila činiju sa kikirikim i htjela sam da ga gađam, ali sam videla da mogu da ga ubije, pa sam promenila smer. Pobegla sam sam u WC da iskuliram. On je krenuo za mnom, uhvatio vrelu sveću, prosao mi vosak u facu, rekla je Ana. Nije mi dao da radim jer je bio ljubomoran, nastavila je Ana.